Dragi gledalci, dobro večer, draga publiko, hvala na aplauzima, nemojte preterivati, jeste da je kraj godine, jeste da je krajnja emisija, da ne kažem poslednja, mada će biti nešto i za novu godinu. Jedna specijalna žurka, da ne kažem doček ili ti party, kao kažu neki Holanđani. Dakle, dobro došli u 103. Minimaxo viziju, večeras imam izuzetne goste, najbolje na svetu, izuzetne sponzore, izuzetne telefone, da prvo predstavim telefone. 3227, sada vam predstavim svoje dragi goste. Nisam rekao da, kravata, mora kravata, evo vidite i sami, aktuelna, angažovana, piše Ćao nema više, za posljednju Minimaxo viziju, stop, kraj puta, Neven, ručni rad, Čika Ljubina ulica, malo smeta ovaj mikrofon, vidi sad kako sam našao mesto u društvu. A šta se ovo crveni tu? To je, a ovde, da, evo, to je za kameru ovu broj 3. Malo krupnije, da predstavim prvog gosta večeras. Krupnije, malo krupnije, evo je, Dara Bubamara. Rado, kad sam ja rekao Dara Bubamara, šta si ti rekla? Fino. Dakle, Rada Adžić, članica, vokalni solista grupe Dara Bubamara, ona je bila tu nedavno. Večeras nećemo se mnogo nešto upoznavati, pričati, jer svi se dobro poznajemo. Kako je tvoja grupa, šta ima novo? Super. Koliko si imala danas koncerta? Jedan. Samo jedan? To je bilo za decu. Za decu? Sa ova centra, da. I bilo je super. Fino. Tu su onda, pored Dare Bubamara i mene, odnosno Rade Adžić, zvanično, dvojnjalica, meni je vrlo teško da nekog predstavim prvo od njih dvojice. Ja mislim da se oni neće ljuti ako ja kažem da su tu, recimo, Mija Petrović ili, recimo, Miodrag Aleksić. Je li tako možda? Ja bi zajednički, ovako, frontalno, široki jedan kadar ovaj, rasvetlite ih. Dakle, Mija i Čkalja, Čkalja i Mija. Oni baš nisu neki tandem, mislim, kao braće Bajić ili tako nešto. Međutim, genijalci su, obeležili su jedno vreme, jednu epohu i još ga obeležavaju i još će, boga mi. Ja sam čuo da su u dobroj snazi, kondiciji i formi i da ih svi voli, da ih svi traže. Samo priča se u narodu da oni međusobno ne govore. Evo ja sad molim gospodina Aleksića, gospodina Petrovića ili Timiju i Čkalju, izvolite, ova mi prilika da demantujete te glasne i pitajte jedan drugo nešto. Pitaj ga ti. Pa znači ipak ne govorite, a? Ovo je bila naravno šala. Oni ne samo da govore, već su odlični drugari. E, Mići, ali ima bolje kravata od tebe. Pa jeste bolje. Jeste na tupne. Smešnije. Pa mogu ja da prodajem ovo. Da, može. Moja kravata inače, kad je već pomerla... Evo, to je Čkaljina kravata, Mijina kravata ima nešto sitno, ne znam šta je. A sad su na neki tuf neka. Kavođerski, da. Moje su tufnaste. Njihove kravate će stići i kućama neoštećena, a moja večeras menja vlasnika. Naime, večeras počne cena kao i obično 50 maraka, dojč maraka. Prihod ovoga puta ide za Zavod za rehabilitaciju u Sokobanjskoj, tu je njihov predstavnik, dobroveče i Zavodu Adžić. Dragan Petković je postavio pitanje danas toku dana. Šta jedeš kad si tako slatka? Pa nam reci šta jedeš kad si tako slatka? Šta jedem? Šta najviše ovih da klopiš? Ja sam to već rekla, prošlo je mini sa viziji, da ja ne volim ono kao voćne salati, šta znam. Znaš ono, kao da dete, volim jagnjetinu, prasetinu, pasulj. Opa, podvarak. Sve pravo, mislim. Dijetalno. Jesaku i to. Dijetalno. Evo, Dragiša pita Čkalju, da li je tačno da ste hteli da budete narodni poslanik? Da. Ne, nisam ja hteo. Htele mase, a? Mase, htele narodne mase. Međutim, ne daje vlast, a? Pa da, u stvari ti koji su trebali da mi izaberu nisu dali. A ste vidjeli sad koliko ima smešanih od vas u Skupštini? O, pa sad je previš. Sad je druga stvar, a? Onda je trebalo da bude samo jedan smešan. A sad je možda jedan ozbiljan. Evo ovako za Miju, prvo pitanje za večeras od naših gledalaca. Dragan, fotograf, pita Miju, kako se osjećate kao živa legenda? Naime, večeras su ovde i Čkalja legenda i Mija legenda. Pa ti? Ja ne smijem da se pohvalim pored ovakvih pravih legendi, ja mu dođem kao pripravnik ili kandidat za legendu. Dakle, Mijo, reci mi ti... Mlađa legenda. Ja sam sa Mijom na ti, mi smo zemljaci Krojevčani, sa Čkaljom sam u znak poštovanja i neke male razlike u godinama na vi, ja verujem da ću mu ja govoriti celog života vi, Čkalja, ili u redu. Nema veze što ti stariji, slobodno ti meni govoriti. Kako se, dakle, Mija osjeća kao živa legenda? Pa ne znam, nekako osjeća se kao da nisam živ. Nesto, za mene su legende pokojnici. A dobro, ovo se kaže živa legenda, verujem. Pa to je živa. Vama to isto malo smeta ili vam prija ili ovako? Pa ja ne znam, niko me nije ni pitao da li mogu da me zove. Ovi ne znate, evo Mio, reci čovjeku da je legenda. Legenda nego... Pa dobro. Draga legenda i druga legenda... Ne, u stvari najbolje bi bilo da smo nas dvojica zajedno ili promovisani. Pa da, kao tandem. Mitić i Bobek, da. Kao Mitić i Bobek, dobro. To bi bilo najbolje. Dobro, drugi put. U idući put u reinkarnaciji. Da vam, da. Dobro večer, dragi gledavče. Dobro večer. Vi ste? Ovo
ovde Dejan iz Zemuna. A ovde je poslednja 103. Minimax Vizija. Recite, imate li pitanje? Imam za Čkalju i Milju i za vas jedno. A znači, Rada, možete prošta malo? Ja ću da ćutim, da. Dobro. Pa, neka priča. Ona možda pevuši u drugom planu. Dobro, evo, za Čkalju ili... Ne, u sebi neka pevuši. Za koga imaš prvo pitanje? Pa, to je ovako... Za obojicu, ajde, pitaj, molim te. Ko je snimio više filmova? Pa sad to... Mija. Mija, izgleda, a? Mija je bio vredniji. I za vas jedno pitanje. Kako ste nagovorili Čkalju da dođe u emisiju? Nisam ga nagovarao, lepo sam okrenuo telefon. Njegov telefon? I nisi dobio vezu jer mi telefon ne radi danima. Da, danas cijel dan je radio, da. Pa, šta možeš, ja sam na nekoj liniji. Ali radi interfon. Na kojoj ne smijem da budem, pa... Zato ja dođem pred Čkaljinu kuću, pozvonim i kažem Čkalja, sad dođete, on kaže, hoću i... Ali mogu da pohvalim ove prijatelje sa... Petoteja. Iz pošte, da, koji stvarno pokušavaju na sve moguće načine da mi nekako telefon ipak malo radi. Evo ovako, Krnja i Puza, to su očigledno nadimci, pitaju Daru ili Radu, gde ćeš i pošto čekati Novu godinu? E, super pitanje. Jeste govorili nešto? Jes. Gde? Pa, u Novom Sadu. U parku? Jes. U hotelu parku. A u hotelu, ja mislim u parku, reko stabilizacija. Pa. Možda reko u parku. Ko svoje kućice. Je li dobra lova? Pa, ono... Mislim, da po kući, jel da? Dobro. Super. Da li se vi slažete, dragi moji gosti, da, pošto večeras imamo puno stvari, sponzora i inserata i anketa i svega, da mi odmah za početak vidimo, pošto Mija nije snimao ništa posle Tango Argentina, da vidimo jedno parče. Jeste, neki kažu dosadlo, ali brate, meni nije dosadlo. Vjerujem da ni tebi. Vama, pardon. I tebi nije. Ne, ja, što zeoš? Bože, na što mi se spava. Umora sam danas. Sad će mala Rada da otspava jednu partiju. A mi da vidimo jedan insert iz filma Tango... Djeti, joj baš! Ja sam u njene godine spavao ovo vreme. Režija, dajte nam insert dok Rada otpava turu. Mislim, bio sam u krevetu. Nešto malo manje staro, odnosno malo više mlad, ili kako bi se reklo, u stvari... Mlađi. Da, nešto je malo Mija stariji. Ko bi rekao, jel da? Godinu i po dana. Dobro. Nije, ma šta godinu? Godinu i po dana. Pisa aprilsko dete, 1. aprila. 1. aprila. Nije septembr. 24. Da. A ja sam jesenje dete. Ovo je 26. septembra, 23. Pa i sad koliko to je? To je, evo, ali jeste vidjeli da govorili ovoj cijeli? August, septembar, 5 meseci. 5 meseci. Godina i 5 meseci. Ja bih upravo pola godina. 5 meseci si stariji od mene. Jeste. I zato treba da... Ne, godina i 5 meseci. Pa kako mi? Pa ti si 24. Nemoj ja to sa ženom cijelo vreme u kući se raspravljati. Ti si 24, ja sam 23. Ovo shvatite kao skeč, dragi gledalci. Ali, pazi, septembra 23. Da. Oktobar, novembar, decembar, januar, to je već 24. Februar, mart, 1. april. A znam, ali ti ih brojiš unazad. Ti ideš od septembra pa unazad. Hajdi, idemo, Rado. Dobro, znači onda je ispalo da je u stvari Mija mlađi, da? Da. E, dobro. Sad je ispalo da je on mlađi od mene godinu po dana. Fino. Dobro večer, izvolite, ovo je Minimax Vizija, poslednji put u ovoj godini, a možda i uopšte, izvolite. Dobro večer. Dobro večer, dete. Kako si, dete? Dobro sam, kako ste vi? Fino mi. Kako se zoveš, Dušo? Ja se zovem Dragana. Da li si mlađa od Rade jedno 4 godine? Jesam. Tačno 4, imam 13 godina. Super. Kako ja to znam, nije mi jasno, ali dobro, nije bitno. I da li biš neko... Vi ste genije. Kako mi je nadimak? Kažem, vi ste genije. Hvala, znao sam. Dobro, pitanje, da čujemo pitanje. Imam pitanje za Radu, za vas i za Čkalju. A Miju bi samo pozdravila. Opa, lepo, dete ima svoje afinitete. Dobro. Pošto sam ja zvala već nekoliko puta, i uvek pitam vaše goste, prvo sada ću prvo pitati vas. Pitanje vas, kako ste se proveli na Saškinoj svadbi? Ja? Kako sam se proveo? Da. Da, mene je Saška Karan zvala na svadbu, ja sam se proveo lepo. Nisam igrao kolo zato što mogu da igram kolo samo kad ne razgovaram. Čim me neko pita kako si Mićo, odmah zgazim nekog i onda... Lepo, jeo sam pivo, fino je bilo, lepo, lepo nadržanje, lepa mlada, lepa muzika, sve ko bo. Ja sam bila isto na Saškinoj svadbi, ja sam od vas dobila autogram. Stvarno? Da. Fino. I moja mama je snimala kamerom tamo i kad je moj tata video da ste sedeli između one dve lepe dame, između Bube Miranović i vaše supruge, moj tata je totalno otkačio. Stvarno? Pa nije ni meni bilo baš tako lako. E, pozdravi tatu, a pitanje za Daru. Za Daru pitanje, kada je počela da peva, s obzirom da je mlada počela da peva, da li su i to roditelji branili? Nisu. Nisu? Branili su da je... Nisu branili... Ne. Šeku, koju kameru da gledaš, se izgubila sam? Evo je tvoja kamera. Gledaj u Mić. Pa nisu me branili, jako me podržavaju roditelji.
Počela sam tako da idem na te humanitarne koncerte, dečje emisije, muzički tobogani. I mama i tatica su me vodili za rukicu i tako, stvarno me podržavaju. Mama, ćeš da mi kažeš u koliko godina si počela da pevaš? U tvojim godinama. Ovako aktivno, znaš, ono, baš stalno, kad sam se prebacila vanrednu školu, u 14. godini. U 14. godini? Da. Znači ti imaš fore još godinu dana, se odmaraš, posle moraš samo ono... A pitanje za Čkalju? Za Čkalju nemam pitanje, samo bih ga pozdravila. Pa malo bi se rekla da nemaš za Miju. Da kažem da je on tate omiljeni glumac i da nijedan njegov film moj tata nije propustio. Ti znaš, puno voliš svog tata, samo tata spominješ. Evo ovako, ima jedno pitanje još za Miju, pa idemo na EPP. Koliko vam je, tužno pitanje, Dobrila Cvetojević iz Čumića, kod Kragujevca. Kolika vam je penzija? Miju, da li bi ti pričao tim tužnim stvarima? Nema, zbog države. Jel nacionalno? Ako je nacionalno, onda je vjerojatno pola marke, a? Nema. Pa tu negde. Tu negde, a? Možda čak i dve marke. Škalja, vi ne biste isto penziju, a? Ne, pa ja neću. Neću gledati. Ne to, nego mislim neću, neprijatno mi je zbog... Društva koje mi to daje da ga bruka. Da, da. Ili imate neki bilion u džepu? Sada? Bilion, aha. Nemam... Redko koji Amerikanac ima u džepu biliona, a skoro svaki Jugoslovan ima u džepu... Nemam ni Kintolona, kamoli biolog. Dobro, ovo je bila antireklama za naše devizno tržište, a sada režija, molim vas se ove reklamice, znate, u trajanju od... Neću da kažem, nego da javite se, Mija i Čkalja, Čkalja i Mija su spremni i raspoloženi da igraju nešto zajednički. A sad ti reci. Pa kako sam uspela, pa ne znam. Kako si uspela? Pa, šta ti misliš? I njemu kažeš ti, ja ne sam da mu kažem ti. Ja se izvinjam, šta je? Nema veze, možeš, bre. A ne znam, tako mi rekao, tako ima fazone, mako... Mi smo drugari. Ej, ima fazone. Kao da ti je neki... Da, ko da mi je onako, ej, ortak neki. Da, eto. Ja mislim da to najbolji što mislim. Pa da. Kada čestam? Pa da. Kada vaša djeca za nas vam kaže... Pa ja ću da pevam sa njom u njenom koncertu u Domu sindikata. Evo, dogovorno. Jo, to bi bilo baš, bilo mi nevako. E, da odgovorim čovjeku na pitanje, možda. Čekamo, da. Pa, kako sam uspela? Pa ne znam, iza toga svega nisam pala s neba, stoji jako veliki rast, stvarno. I mislim, znaš, ono, pevanje do 4, u školu vam to, da ne pričam sve gluposti, ali možda su se tu malo i zvezde poklopile, znaš. Dobro, mora malo sreće, jel da? Malo sreće, da. Fino. Malo sreće, malo para, reluka, ono, znaš, reklamica. Pitanje još jedno za Miju Aleksića, Joca i Dule te pitaju da li je gluma umetnost ili zanat? Kad smo već tu, mislim, kod para, kod sreće i tako to. Pa ja mislim da je gluma i umetnost i zanat. Jedno i drugo. Pola-pola ili? Pa, skoro pola-pola. Jer nije sve u talentu. Talenat može da zakržlja ako se ne radi. Ali čovjek treba da ima nešto, neku bazu, neku osnovu u sebi. Pa onda da nadgrađuje. Evo sad za Radu Adžić, sa Daru, Bubomaru, jedna... E, tako. Ukadrajte ovo, molim vas, ovako, da se vidi kako... I noge, i noge, i cipele, i cipele, tako, tako. Koji im nosiš broj? 36, 34? E, kažete da je ovo, kako se zove, Mona. Mona, jeste. Da, pomogli bi jednu jaknicu, a? Da mi bacite. Stvarno, nije ti dosta to? Nije vaš fazon. Dragi moji gosti, evo... Mio, izvoli, pošto je penzija taman za jedan novčanik, firma Mona. Škalja, izvolite, firma Mona poklanja jedan novčanik i ovaj jedan meni, naravno, a ne Dari. Hvala lepo. Sad smo se sredili, jel ste imate šta da stavite, hoćete? Pa što nema ništa unutra? E pa to će drugi sponsor. Jedan sponsor daje novčanike, a drugi daje on. Već sam rekao u početku... Ne, ima nešto. A to je reklama. Da. Mona. Ove stvarčice također dobijaju neki ljudi u studiju. Evo, odmah ćemo da podelimo, recimo, to. Dvoje je za... E, ovdje možda stane dve marke plata, ovako za svako će... Da, ovo je tri za muškarce, a dve za dame, ja mislim neki ruž, karmin ili tako nešto. Pa će sad recimo da nam kaže Rada jedan broj od 1 do 22. 21. 21, ko ima 21? Ili ima neko? Nema, reci neki drugi broj. 3. 3, ko ima 3? Svi. Nemaju? Ili ima neko 3? Ima, fino. Dobijate to. Mio, reci jedan broj od 1 do 22. 7. 7, ko ima 7? Ti. Ovo je za... Ne, pardon. Jel ovo, crveno može? Posle emisije, važi. Čkalje, recite vi dva broja. Dva. Dva. Rekao je čovjek dva. Vi ste rekli da... Čkalje nije rekao dva, ali ajde. Ne, dobro, nema veze. Rekli ste dva. Pa ne, dobro. E, u redu je, vi ste dva i još jedan? Dva i ovaj... I... Sedam. A? Sedam je bio, pa. Ti pamtiš, ti malo pamtiš ili ne pamtiš? Koji je broj? Pa dobro, ajde, 10. 10, ko ima 10? Vi, evo također za vas ovo. Pa što svi dižu ruke kao? Pa da se zna koje je. E, fino. To je samo bio uvod za firmu Mona, ja sam već rekao da su ovde. Nadam Daru. E, Filip, pitanje.
Doktor Bajić pita tebe, da li je tačno da se Dara Bubamara raspada? Ne. Sad tek počinjete, bre, a? Ja, ko kaže? Možda se... Doktor Bajić, pa on je tručnjak možda za parapsihologiju, ko zna. Ne, ne, stvarno, otkud mu to? Ne znam, doktore, otkud vam to? Nek se javi doktor, ako sad gleda to. Javi se, doktore. Mita Drobnjak te pita, da li ćeš se udati za dečka ili za muža? Ne razumem. Malo za, pa ne znam. Ili imaš dečka? Ne. A hoćeš se udati za dečka, koga nemaš? No, pa si mi zbunio, bre, čoveče. Dajte reklame. E, Pepe. Da, čekaj, ja lud i zbunjen. Udaću se kao bude bilo. Ja tebe zbunio, znači ja sam lud i zbunjena, je li tako? Ne, ja sam zbunjena, ti lud. Dajte reklame, ne vredi. Su bile ove reklame. Evo, Čkalja je, gospodin Čkalja je rekao za Radu, šta je rekao? Ajde peve nešto. Ajde peve nešto. Ajde peve nešto. A šta želite da pevam? A ono, Dunav, Košava. Košava. E, vi to volite. Da, da, da. Specijalno za Mio e Čkalja. Čekaj. E, pa sad to nije predviđeno, ali ajde. Ajde. Ove, ćete baš to ili nešto drugo? Ovako. Malo samo, ne? Idemo dalje. Ajde, Košava. To hoćemo. Ajde. Košava sa Dunava, komeli... Neće više, sramota me nešto, Bože. Pa što si skidala? Da, da. Ne to gledam. Toliko si mogla da opevaš i bez ovoga stvari. Da. E, lepo. Dobro, idemo polako. Pa si se umorila. Idemo polako. Za Čkalju, serija na tajnom kuću gde je snimao Mija, ono... Jeste. Ja sam sad njemu rekla da ne bi ispala reklama, tu da je snimao. Lumbago. Lumbago, ono... Kako? Dobro, i? E, tu ja živim preko puta. Kako je on to govorio? Kako je govorio to? A šta ka... Ja znam... Ajde, ajde, ajde. Kako? Ajde. Kako bi ti... Jeli, Rado, a šta piše na kući? Jo, ne, to je na kući... Jo, kako? Pa ne, nemojte sad to, molim vas. Kako, šta piše? Nemojte, ovo je stvarno ni za televiziju, odvratno, ne. Zašto? Čekaj, kako je to kuća? Lička kuća. A šta piše na njoj? Lička kuća. Da li neko nešto prepravi? E, ja se izvinjam, stvarno, zahvaljam se. Ti si mi rekla da neko prepravlja. Ne, e, nema kad to ne, nije za televiziju. Pula si digla prašinu da. Tamo, mama. Nije za televiziju, dobro. Izvolite, draga gledateljko. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. E, Mladenka pita Daru ili Radu, ko je otkrio Daru Bubamaru? Jeste imali otkrivača ili... Pazi, ovaj... Jeste samonikli ovako? Čovek ovaj nam je puno, puno pomogao. Mićo, Mićo. Ljubite, čeka Mićo. Jo, čoveče, ti imaš laka u kosi. Pa da. Jo. Ja sam malo učvrstio stvar. Poslednja emisija. Kako bi meni stajalo ovako lopne. E, dakle, ko je otkrio vas? Da li možda Buda ili ne? Pa Buda, svi vi, Milo, Mila, cijela ekipa, Minimax. Malo smo pogurali. Jeste, Velja Žujić, Dara. Ti, vamo tamo. Dosta si ima. A i ti si, hvala Bogu. Zvali su te neka Dara Bubamara, oko si pričao samo Dara Bubamara, jel? Je, je, je. Ja, da, ti si bravo. E, sad idemo na biomed, Vladimir. Ja, stvarno puno vice znam. Ali ne bi sad, svi su masni. Baš su bezvezni vice. Stvarno? Nisu bezobrazni, nego onako. Ima znači. Lakše pitanje. Ana i Andreja te pitaju šta tvoja generacija misli o Miji Čkalji? Pa šta bi, ko što ja mislim. Stvarno su legende, ono, mislim. Stvarno, kad si bila mala? E, to moram da kažem. Ajde, kad si ti bila mala. Kad sam ja bila mala, ali stvarno bukvalno malo, 7-8 godina, ja sam čovječe baš gledala njih. A bili su mnogo mlađi. Kako mnogo? Znaš koliko su bili mlađi? Pa mislim ono. Bili su 9 godina mlađi. Stvarno sam ih obožavala i dan danas ih volim. I baš mi je žao što su... Što nisu ljudi mlađi, što... Pa da još snime po 100 filmova. Da, još da glume 100 filmova. Pa snimit će oni neće 100, ali snimit će po jedno, boga mi, 50-ak, tako tu, 40-ak, 80-ak. Najmanje. Najmanje. Takvi glumci ćemo teško imati još, da, stvarno. Ljubim te u reč. Neće se ni roditi. Neće se roditi. Evo ovoga časa Boro Miranović, kralj Crne Gore, da čujemo njegovu kratku besedu, jer smo zaista u cajtnutu. Imamo vremena za špicu i za laku noć. Boro, vaše veličanstvo. Da slušamo svi. Dobro večer. Ja tebe znam, ti si iz Crne Gore, jel? Da, ti ne kraj Crne Gore, ne možda budi iz Grčke. Pozdravljam sve prisutne, pozdravljam moje vitezove, moje peranike i da pozdravim mog podanika. Kralj ne zaboravlja nikad svoje podanike, zato jedan skroman poklon od kralja. Sa kraljom posjetom. Sa kraljom posjetom, da otvorimo da vidimo šta je to. Da vidimo šta li je to, vaše veličanstvo. Uzbuđenje u studiju raste. Da vidimo šta li je to. Dao sam kravata, mene uvijek prate. Podanik u Minimaxu, kralj Crne Gore i brda, Boro Prvi.
evo. Vaše višanstvo. Hvala. Hvala. Možemo da sednemo. Stvarno, nešto mi ni Dara pričali tajno. Dobro, šta imamo u radu? Kako izgleda kad se ti iznerviraš? Se nekad iznerviraš? Čoveč. Stvarno, psuješ, a? E, ali moram da priznam što kad plačem ja se smejem. Stvarno. Kad plačem ja se smejem. Zabeležite ovo, molim vas. Plačem jednom, smejem se od muke. E, i za kraj pitanje za Miju. Da li ste se nekada napili sa Čkaljom, društvo i sa Vincom? Koliko ja mislim put? Ne. Pa Čkalja ne pije. Koliko puta? Pa on ne pije, nikad nije pio. Pa dobro pio. Ti si onda morao ponekad i mjesto njega duplo, a? Da. A me uvati kisela voda. Dobro, evo to je dakle bilo to, prodata je kravata. Još jednom da pomenem da svi oni koji su večeras najviše na Vesa za kraj, Vesa Telexa, Hrvati koji su ovih dana napuštali Sarajevo, imali su pravo da ponesu samo po dva kofera teška po 15 kg. Znači, niko od njih nije mogao da ponese uramljenu fotografiju Franje Tuđmana, jer je Njofra poznat kao retko težak čovjek. To je bilo to. Dragi gledalci, spavajte lepo i sanjajte. Škalja je rekao da ću reći na kraju Miju, Škalju je baš neću. Sanjajte koga hoćete, a ja ću moju malu... Laku noć. To je bila Mini Maksuizija i nema više.